Dobra utakmica, kao što si ti rekao, dobra, intenzivno. Stavili su te u problem na ono što možda i najbolje rade, zovu te u presing, posle toga te preskoče s dugom loptom. Mislim da smo prvo poluvreme donosili pogrešne odluke u napadu i imali smo dosta problema s tim dugim loptama, nismo dobili vazdušne duele, te lopte su odskakale, dolazile par puta i u korner, imali su 3, 4, 5 kornera gratis, kako ja to želim da kažem. Mora brža adaptacija i na protivnika, i na teren, i na način, i na stil igre. Imali smo dosta prilika da rešimo tu utakmicu, imali su i oni jedno 2 šuta dobra na 1-0. To je sve proizvod tih dugih i neosvojenih drugih lopti. Ostalo, drugo poluvreme bilo dosta bolje, opet smo napravili dosta šansi, kako ja volim da kažem, otkačili par lopti ispred 16, ali opet nismo uspeli da finiširamo. Bitno je da smo pobedili, čestitam momcima, 3 boda, sad nas očekuje četvrtak, nedelja, 3 utakmice gde moramo biti odmorni, fokusirani, motivisani, jer moramo da znamo šta nam je činiti.